Pod vatrom je na Vidliću nekoliko stotina hektara trave i niskog rastinja. Požar je izbio na nepristupačnom terenu kod Visočke Ražane u Pirotskom ataru pre skoro nedelju dana usled udara groma. Što se tiče Pirotske strane, ljudi su angažovani, sela su bezbedna, požar još uvijek ne može da se ugasi zbog teških uslova gašenja požara, ali svi smo u potpunoj pripravnosti spremni da reagujemo ako dođe do nekih pogoršanja. I vetar utiče na širenje požara. Gasi se sa kopna, ali i iz vazduha. Samo u nedelju bilo je više od 50 naleta dva helikoptera. Požar se sada sa Pirotske proširio i ovde na Dimitrovgradski atar, iznad sela Visočki Odorovci i Gulenovci. U ovim selima je 60-ak domaćinstava sa oko 70 stanovnika. Blizu je požar, znači evo ga vidi se gore gde je, to su braništa, to su znači naše parcele. Pojata je izgorela gore, znači to je sve izgorelo. Spusta se na dole, gase ljudi. Pomažu i meštani. Normalno i sad su na terenu. Pojedinačno ovako kako izađe, kako se organizujemo kad su staro domaćinstva. Sela u ovom ataru za sada nisu ugrožena, ali se situacija stalno prati. U ovom trenutku, znači nisu ugrožena sela, stanovništvo i objekti, ali kažem, pratimo situaciju, mi ne znamo koliko vatra brzo može znači, da stigne znači, do sela. Mi smo pripremljeni za evakuaciju, eventualno ako treba znači, za meštane, ali trenutno nemamo informaciju od štaba za vanredne situacije, niti od vatrogasnog društva, odnosno od vatrogasaca, da moramo da radimo evakuaciju. Dali smo sve što imamo od logistike, buldožer je ispred sela, ako treba znači, da se pravi neka bedem, da se štiti znači, selo, dakle mi smo našu mehanizaciju dali ovde, znači, vatrogascima, za sada ne radi, vidim znači, da nema potrebe za njom, ali tu je. Tako da vidjet ćemo kakve odluke budu, mi ćemo pratimo to. Na terenu su vatrogasno-spasilačke ekipe iz Pirota i Dimitrovgrada, članovi dobrovoljnog vatrogasnog društva Pirot, zaposleni u Srbija šume, a podršku imaju i od ekipa iz drugih gradova. Logističku podršku u ljudstvu i mehanizaciji daju i lokalni štabovi za vanredne situacije. Očekuje se nastava gašenja požara iz helikoptera.